Zanimljivom pričom o Šidu i Šiđanima sinoć je otpočelo književno veče u Kulturno-obrazovnom centru. Novinar i pisac Ilija Tucić predstavio je šidskoj publici svoju petu knjigu Priče iza firange. Zašto se knjiga zove Priče iza firange? Ili iza firange je najbolji pogled ili je najbezbednije za onoga ko promatra? Ne, nego na ovom banonskom prostoru priče i počinju tek onda kad se sklopi firanga. To je osnovna razlika između Mediterana i recimo prostora Srednje Evrope. Na Mediteranu se sve dešava na trgu, sve je javno i sve je svima vidljivo, a na prostoru Srednje Evrope sve se dešava iza kibic fenstera ili već ako njega nemate, ali onda u svakom slučaju iza prozora na koji ste navukli firangu, dakle u intimnosti vlastitog doma. I zbog toga je Srednja Evropa kolevka psihoanalize, jel tako, od Freuda do Junga, Adlera i ne znamo već koga, sve se to rađalo na prostoru Srednje i Istočne Evrope, a svakako ne na Mediteranu, koji je porodio drugu vrstu istraživanja i umetnosti. Dakle, naše priče uistinu počinju onog momenta kada sklopimo firangu, pa zato priče za firanke. Kako biste široj publici šidskoj predstavili ukratko vaše priče? Pa ja sam imao više sreće nego Šid, ako kažem činjenicu da sam ovde sada i treći put. Dolazio sam, mislim, ovde sa malim vojvođanskim pričama, a sa knjigom Priče ravnice sam dolazio svakako. Bio sam gost biblioteke tada i evo me sada u Kulturnom centru treći put. Tako da šidska publika već i poprilično sa tim upoznata reči. Dakle, jednom projektu koji teče od 2008. godine, evo, bit će mu sada već nekih 15. godina, projekat koji je porodio pet knjiga, koji je porodio nekoliko stotina reportaža i koje čega drugog, a zajednički imenitelj ima, znam da će to zvučiti jako pretenciozno, ako kažemo potraga za istinom o Vojvodini. To bi prilike bilo kao kada biste otišli negde na primorje pa rekli ja tragam za istinom o moru. Zvučalo bi zaista pretenciozno, verovatno, i evo stajati ovde večeras u Sremu i Šidu pa reći ja tragam za istinom o Vojvodini, ali zaista je tako. Ilija Tucić je završio studije književnosti, a tokom bogate novinarske karijere radio u Novosadskom dnevniku, na radiju i nekoliko televizija, a sada je glavni i odgovorni urednik Vojvođanskog magazina. Veče je proteklo u znaku zanimljivih vojvođanskih priča i anegdota ovog autora, potpomognuto muzikom šidskog benda Boje noći, koju su na gitarama izveli Miodrag i Stefan Marković i Savo Rajčević.